Radoslav Vladić, filmski snimatelj, direktor fotografije. Rođen je 1952. godine u Beogradu, gdje je i diplomirao na Fakultetu dramskih umetnosti. Uradio je oko 1700 kinematografskih i televizijskih dela svih žanrova. Kao glavni snimatelj, direktor fotografije, snimio je više od 50 dugometražnih filmova, Variola Vera, Lepota poroka, Na putu za Katangu, Boj na Kosovu, Braća po materi, Vreme čuda, Tito i ja, Ubistvo sa predumišljajem, Turneja. Za snimateljski rad dobio je Veliku zlatnu arenu u Puli i više drugih domaćih i međunarodnih nagrada. Jedan je od najznačajnijih autora eksperimentalnog filma. Njegov film Kuća u svoj arhiv uvrstio je Muzej moderne umetnosti u Njujorku. Za celokupan autorski i snimateljski rad dobio je 135 nagrada. Član je Evropske filmske akademije. Redovni je profesor na Akademiji umetnosti u Beogradu. Ja sam završio, onda se to zvala škola za industrijsko oblikovanje, danas se zove škola za dizajn u Beogradu. I to je za mene vrlo važno što sam završio tu školu, zato što sam tu stekao prva neka likovna znanja koja sam kasnije koristio u ovoj mojoj profesiji. Ne bi se ja bavio filmom sigurno da nisam paralelno kad sam išao u srednju školu, da se nisam učlanio u jedan kino klub. Onda su u ono vreme, to su bile 70. godine, postojali kino klubovi. To je bilo nešto što je dragoceno. Danas nema kino klubova, ali u tim kino klubovima nastajali su i naši poznati autori naših jugoslovenskih filmova, na primjer Živojin Pavlović, Dušan Makavejev, Žirnik. Svi su oni potekli iz kino klubova. Ja sam se učlanio u jedan kino klub koji se nalazio baš ovde blizu ove naše ustanove, u Balkanskoj ulici. Kino klub se zvao Akademski kino klub. I tu sam snimio 70 i nešto tih amaterskih filmova. Mi smo to zvali alternativni filmovi, obzirom na to da su se oni bavili u suštini istraživanjem filmskog jezika, kao na primjer underground filmovi u Americi i tako dalje. I tu sam shvatio da je film nešto što me zanima u budućnosti i kasnije kad sam se odlučivao da li ću biti snimatelj ili autor, reditelj, odlučio sam se ipak da budem snimatelj. Smatrao sam da ću moći da snimam i svoje filmove, ako to poželim, ali ću steći mnogo veće iskustva kao snimatelj, ću snimati i drugim autorima. I stvarno, ja sam snimio veliki broj filmova do danas, snimio sam preko skoro 1700 filmova. Da, vi precizno vodite evidenciju. Ja vodim vrlo precizno. Kad sam, kažem, počeo sa tim prvim filmom, išao sam u sedmi razred osnovne škole, ja sam uzeo jednu svesku i zapisivao sam šta sam to snimio i koliko je to trajao taj film i kako se zvao i gde sam to razvio. Onda su se filmovi pravili na filmskoj traci. To su bili amaterski formati, 8-milimetarski, kasnije 16-milimetarski film. I mi smo te filmove sami obrađivali, hemijski razvijali, sve smo sami radili. Snimio sam dosta filmova s igrom prilika, ne znam da li je slučaj ili tako, kad sam krenuo sam da radim mnogo i puno i još kao student, ja sam snimio u ono vreme kao student kamere, dok nisam diplomirao, 12 igranih filmova, što je bilo mnogo više nego, da kažem, i svi moji nastavnici koji su mi predavali kameru. Ne znam, to se tako desilo. Možda je presudno bilo što sam snimao film Variola Vera, recimo. Taj film sam snimao i kasnije su me zvali intenzivno da snimam i druge filmove. I mogu da kažem, radio sam sa svim našim poznatim rediteljima, tu su, ne znam, i Goran Marković, i Paskaljević, i Živko Nikolić, i Miša Radivojević, i svi, Žika Pavlović, svi ovi reditelji koji su značajni u našoj kinematografiji, radio sam sa njima i to mi je jako drago. Svim silama navalite na Lazara! Srpsku vojsku je zahvatio metež, knez Lazar je pao s ranjenog konja, vojska misli da je poginuo, pa je nagrnula da baca sablje i da beži. Običaj je da snimatelji
dobiju malu klapu sa filma, pošto se pravi mala klapa za krupni plan i veća za šire planove. I eto, od svakog filma ja sam sačuvao po jednu klapu, to mi je uspomena. U suštini, to vam ostaje jedino za ceo život, ono drugo... Filmovi, a i filmovi? A filmovi nestanu, znate, sad gde ja da nađem neki film, recimo lične stvari iz 70. neke godine. Dobro, ali dvoje na Kosovu možete sigurno da nađete. Za sada, ali da ću ga naći kroz 10 godina, vidjet ćemo. Onda, braća po materi, ja sam gledao pre neki dan. Lepota poroka, to je kultni film. Jeste, da, da, to je lepa, to je da. Film koji mi je jako drag. Ovo je moj prvi film koji sam snimio. Lične stvari. Jeste. To je televizija vaša. Aleksandar Mandić. Jeste. Znači, prvi moj film je taj. Radio sam za RTS. Pa je napravljen film od tog televizijskog filma. Eto je. Bele. Ovde na putu za Katangu. Ovo je Miris kiše na Balkanu, to je isto televizijska serija, vaša, RTS-a, ali je napravljeni film, tako da ima... Turneja. Turneja, jeste. Da, je ove gore, to je. Da, da, da. Tako, ovo je plakat filma Buđenje iz mrtvih, inače Miša Radivojević je reditelj sa kojim sam dosta radio i jako fin i dobar čovek, koga poštojem i mene on poštoje, jako volimo da sad radimo zajedno, da radimo sve filmove. Ovaj reditelj koji ovaj stvarno drži do saradnje sa snimateljem. Vi ste 1987. godine dobili Zlatnu arenu za koji film? A dobio sam baš za film koji se zove Na putu za Katangu, režirao je Živojin Pavlović. Lep jedan film, vrlo zanimljiv. Pruža je mogućnosti snimateljima, mogao sam da napravim fotografiju onako kako sam ja želeo, koja je odgovarala baš tom filmu. Znači, film je zanimljivo, je snimao se skoro pola filma ispod zemlje u rudnicima u Boru i to je bio neki izazov za nas snimatelje i ja mislim da sam to uradio onako dobro, kažem, funkcionalno. Vaš eksperimentalni film Kuća uvršten je u arhivu Muzeja moderne umetnosti u Njujorku. To je zaista jedno veliko priznanje. To je stari moj alternativni film, eksperimentalni, znači autorski. To sam ja i snimao, i režirao, i montirao, i sve ostalo. I ovaj, snimljen je 70. ja mislim, 4. ili 5. godine. To je jedan intimistički film o meni i mojoj porodici. U tom filmu primenio sam upravo ova iskustva koja nosim iz srednje dizajnerske škole. Znači, znao sam da su i u svakoj slici, pa i u filmskoj slici važni ti svi likovni elementi koji su važni i ostalim likovnim disciplinama i u slikarstvu, grafici, fotografiji. Znači, svi ti elementi imaju uticaja na čoveka. Recimo, svaka slika sastavljena iz linija, boja, valera, smerova i svega sedam ima likovnih elementa. I svi ti elementi psihološki deluju na čoveka. I ja sam to jako koristio u filmovima, trudio sam se da upotrebim te sile koje dolaze iz slike, te, da kažem, nevidljive sile i da s tim sredstvima uvedem gledalca u neku atmosferu posebno ili u neko stanje. Evo vam primer, recimo boja je snažno likovno sredstvo i recimo ako bi se sad nalazili u prostoriji koja je ofarbana u crveno, mi bi se osjećali toplije. Toplije za 6 stepeni nego kad bi bili u plavoj sobi. Mada bi mogli da ozebemo ako se nabučemo, ali psihološki svi likovni elementi deluju na gledalca snažno, linije pogotovo. Ja volim to da koristim i koristio sam u raznim filmovima. Tu sam se trudio uvek u svom radu da moja fotografija, kamera ne bude po svaku cenu dopadljiva i lepa, nego da bude funkcionalna. Znači, to je najvažnije. Ja mislim da je za snimatelje najvažnije da naprave sliku koja je funkcionalna, a ne koja osvaja svojom lepotom. I lepota može da bude štetna. Šta ako napravite lepu fotografiju u nekom filmu koji, recimo, koji se bavi, ne znam... Nekom sumornom tematikom. Jeste, na primjer, evo, to Na putu za Katangu film, pa život težak u rudnicima i tako. Sada napravite divnu fotografiju koja više priliči nekim reklamnim turističkim filmovima nego, recimo, toj temi. Tako da sam ja puno, kao i ostali snimatelji, naravno, puno sam se posvetio tome da nađem ključ za koji ću film, kakvu vrstu fotografije upotrebiti.
odgovarajuće, znači, a ne po svaku cenu lepo. Zapravo zadatak direktora fotografije? Pa njeno je zadatak da brine o slici, znači to je čovek koji je najmerodavniji za sliku, reditelj je naravno, da kažem, šef svima nama. Direktor fotografije je jedan od najvažnijih saradnika reditelja i producenta naravno, jer može da se uštedi i novac ako se uradi određeni film na određen način, a može i da se potroši više. Znači, vrlo odgovoran posao, igrani film košta. Naš prosečan, da kažem, srpski film košta oko 1.000.000 evra. To je velika cifra i odgovornost na svakom ko radi film je velika. Zato se teško i dolazi na igrani film, jer treba, znate, da nekako steknete neko poverenje, pa da vas zovu, pa da vas zovu za drugi film. Uvek morate da se dokazujete, ne smete nigde da pogrešite. Ali direktor fotografije, znači taj čovek koji prvo rukovodi sektorom snimanja slike, sektorom kamere. U našem sektoru kamere, kao i kod vas na televiziji, ima nekoliko ljudi. Ne može jedan čovek sve da radi, da snima i da vodi oštrinu i da sve ostalo. Tako da u sektoru kamere nekad ima, možda bude jedan, dva, pa do 10 ljudi. Otprilike oko 5 ljudi je u igranom filmu. Znači, direktor fotografije se brine o celoj slici i fotografski, znači pravi štimunge, određene atmosfere, nekada pravimo od dana noć, od noći dan, često smo u prilici, moramo to da znamo da uradimo, i pravimo neke efekte, na primjer stavljamo određene filtere na kameru, pa ako je recimo dan previše vedro, onako sunčano, mi čak možemo da napravimo da to izgleda kao da je oblačno. Možemo svašta da uradimo u fotografiji. Znači, velike su mogućnosti što se tiče fotografije, ali direktor fotografije svakako brine i o, kažem, izgledu slike i o tom nekom kompozicionom smislu, znači kako će biti komponovana slika, jer mora svi kadrovi da se ujednače. Svi kadrovi mora da liče jedan na drugi po stilu da bi pripadali istom filmu. I onda vi birate, na primer, kao direktor fotografije sa kojom optikom ćete snimati određeni film. Naprimer, snimat ćete sve uzonom optikom, to znači objektivi koji izgledaju kao da su predmeti približeni, ili širokougaonom optikom gde izgleda da su prostori sa izraženijom perspektivom, da su dublje te dubine i tako dalje. Za neki film će odgovarati jedan pristup, za neke drugi. Je li ovo ona od juče? Ne, tata. E, s kakvim međedom u kući život prođe, kukala mi majka. Šta ćeš? Sudbina je moj, tata. Evo ga, jedan scenarij, vidite, to je jedna knjiga. Lepota poroka. Je, ovo je stari, to je jedna knjiga. Znači, vi to pročitate, oni vas pozovu i kažu, jel možeš ili da li hoćeš da snimaš sa nama film. Ja kažem, hoću, naravno, volim filmove. I oni kaže, evo ti scenariju i pročitaj. Kad se scenariju pročita, reditelj obično kaže šta misliš o scenariju. Ne smem nikako da kažem da mi se ne sviđa, to ne bi bilo dobro, jer da može se desiti da, da odustane od mene, ali ja uvek nađem neki način da kažem istinu, na neki fini način, ali u principu snimatelji si ne mešaju u principu kvalitet teksta, jer to nije njihov posao. Ja moram da osmislim taj neki stil opšti snimateljski i da predložim reditelju, a to je da li bi bilo dobro snimati film određenom optikom i tako da. Recimo, konkretno ovaj film Lepota poroka režirao je Živko Nikolić, jedan reditelj koji je bio vrlo likovno obrazovan, završio je likovnu akademiju,
I on je i više nego mene u ono, nego od mene u ono vreme insistirao na fotografiji. To je meni jako odgovaralo, jer je on želeo da recimo svaki kadar snimimo u kontrasvetlu. Kontrasvetlo je, evo ovo što imamo ovdje, znači ovo što sad pada na mene od pozadi, to je kontrasvetlo. Znači, to je situacija kada su objekti manje osvetljeni s prednje strane, ono što je suprotno, što amateri obično misle da treba sve osvetliti spreda, sunce da ide napred. Ali mi smo snimali sve u kontrasvetlu. Kad snimate u kontrasvetlu imate bolji atmosferu, bolji štimung i tako dalje. Znači, to je bio jedan opšti pristup kako ćemo fotografski snimiti taj film. Što te muči, dijete moje? Ne mogu da imam djece, oče. A moj me čovjek i ne gleda više. Kakvu ljepotu. Griješi, bome, griješi. Joj, ludi moče. Evo, recimo, ovdje je zapisano koji su to podaci, ovdje je pirotehnički dim i tako. Druga scena je nacrtan tloce, da je kamera išla, recimo, sa leva na desno, mali opis svetla, isto podaci, filteri, koji objektiv. To je potrebno zato što ne snima se redom. Sad, ovu scenu snimimo sad, a nastavak snimimo kroz mjesec dana i onda praktično ne bi čovjek znao kako da poveže. Snimateljska razreda. Jeste. Da li se sada možete setiti nekih primjera kada ste se snalazili i pronalazili neka rješenja koja su neobičajena? Pa bilo je mnogo toga, bilo je stvarno, ali to su tehnička rješenja, znate, nešto što morate da rešite, pa nemate drugi. Imam recimo, često sam pribegavao i nekim onako najjednostavnijim, prostim, primitivnim rješavanjima. Naprimjer, trebao sam u filmu koji se zove Hitna pomoć, da snimimo neku scenu koja se događa u bolnici, pa nose, Nataša Ninković igrala, guraju kolicima, ona je povređena, pa je kroz bolnicu guraju kolicima, ali je na tim kolicima na kojem vode točak bio pokvaren i trebalo je da se snimi točak koji samo što ne ispadne. Znači, točak u krupnom. Ne postoji nikakva tehnika scenska sa kojom možete tako da snimite iz tog ugla u toj brzini u hodu kolica. Ne postoje. I onda ja sam se setio da je najjednostavnije u stvari da uzmemo iz bolnice jedno ćebe, uzeli smo jedno ćebe, stavili smo kameru direktno na zemlju, ovi scenci koji bi inače radili sa far kolicima i kranom, oni su uzeli i vukli to ćebe, kamera je bila na samoj zemlji, vrlo blizu točka, za kameru smo zavezali kolica, tako da smo to vukli, to izgleda odlično, odlično rješenje, ali vrlo primitivno, ali vrlo funkcionalno. Jedan film sam snimao u Americi, to je srpski film, on je tamo bio ceo realizovan i sa njihovom ekipom, znači bilo je nas samo nekoliko odavde i Srbije bio je reditelj i ja kao direktor fotografije i oni tamo rade potpuno drugačije nego mi, u smislu oni imaju više mnogo pažnje, poklanjaju tehnici i ne znaju za improvizacije. I ja sam jednom da bi u jednoj sceni u nekom pubu gde smo snimali, hteo sam da pozidujemo da dobijem neko zanimljivo svetlo, da ne bude tako flah, nego neke senke da dobijem. I snašao sam se, vidim da tu stoje neke stolice koje su okrenute, smo čistili pod, i onda sam ja te stolice koje su okrenute nogama na gore stavio ispred jednog reflektora i dobio sam na zidu neke senke, neprepoznatljive, ali zanimljive, neke šare po zidojima. Ovi svi iz ekipe te američke su se čudili, smijali su se, fotografkinja jedna je to slikala, kaže, ovo stvarno nisam vidio da neko sad koristi stolice za rasvetu, bilo je stvarno smešno, ali ko su posle vidjeli efekat i ko su vidjeli da sam improvizovao i na drugim mestima, oni su, to se njima u stvari svidjelo i kažu, pa ovo nije loše, zašto da ne, može i tako, ne mora sve da se radi, ne mora uvek reflektor da stoji na stativu, može da stoji na zemlji, može da stoji gde hoćete. Znači, improvizacija je poželjna, dozvoljena je, samo je važno da se završi onako kako želite da se to realizuje. Evo vidimo, ovde su i brojne nagrade, samo deo. Jeste, deo. One koje su mi važnije, na primer, ove su mi jako značajne,
Zato što imam 7 zlatnih mimoza, to je stvarno, ne, nema niko toliki broj. I naravno značajno je, ovo je Pulska arena, više nemamo taj festival, bio jugoslovenski, sad više nije naš, kažem, pa tamo ne učestvujemo. Kristalna prizma, isto imam 3 kristalne prizme. Zanimljivo što sam jedne godine imao 3 filma u konkurenciji, pošto je, se ne zna ko će biti dobitnik. Znači, glasanje kao ono za Oscara, što je, što se glasa, ima 3 kao kandidata, pa se proglasi pred samo taj jedan pobednik. Ja sam imao sva 3, pa su znali unapred da sam ja dobio. Već kad... Ali se ne zna za koji film, a tako? Nije se znalo za koji film. Znači, to mi je važna nagrada. Ovo su, na primer, za dokumentarni film, ova velika zlatna medalja Beograd, to je festival dokumentarnog filma. Isto važan festival. Koliko je razvoj tehnologije uticao na vaš rad u smislu da se sada neke scene mogu kompjuterski napraviti, zapravo scene eksplozija, scene, zapravo neke scene koje je teško snimiti? Da, nešto je neophodno napraviti, ne možete nešto da napravite. Znate kako pravite neki film, ja nisam snimao, recimo iz budućnosti, kako ćete, ne postoji, morate da napravite. Ali kod ovih, da kažem, normalnih filmova, nekad je praktično u postprodukciji uraditi neke efekte praktičnije nego snimiti. Naprimer, ja nisam snimao film Montevideo, ali znam, oni su snimali jednu scenu na stadionu. Da bi snimili tu scenu, treba da dovedu nekoliko hiljada ljudi, statista, to mnogo košta, znate, oni su jednostavno doveli, na primjer, 50 ljudi i u računaru su njih iskopirali, pomešali, umnožili i napravili su scenu koja je vrlo uverljiva, izgleda kao da je na stadionu bilo toliko ljudi. Znači, jeste praktično, mora se biti oprezan, znači, mora da to izgleda uverljivo. U tom smislu je bolje da se što više efekata snimi u kameri i onda da se kasnije to posle u kompjuteru obrađuje to što je već snimljeno u kameri. Jer to što se doda kompjuterski mora da bude u istoj, kažem, perspektivi, da bude iz istog ugla osvetljeno svetlom, da bude sa istom optikom snimljeno iz istog rakursa. Znači, mora vrlo da se pazi kad se radi u kompjuteru da bi to izgledalo uverljivo. Vi ste i profesor na Akademiji umetnosti. Molim vas da nam kažete nešto o vašem pedagoškom radu. Ja predajem predmet koji se zove filmska i televizijska fotografija. On ima 2 segmenta. Ja predajem reklamne forme i igrane forme, a dokumentarne forme predaje drugi nastavnik. Ja, inače, kroz taj predmet učim studente kako će upotrebiti svetlo, kako će napraviti određene štimunge u filmu, kako će rešiti pojedine scene. Naprimer, imamo vežbe gde glumac, mi sami smo nekad glumci, sami sebi, tako, jedni drugima. Recimo, uđe na vrata, pa upali svetlo u sobi, pa se tu promeni svetlosni štimung, pa otvori prozor, pa uđe dnevno svetlo, pa obasje ga slunce. I sve to radimo. Vežbamo se za praktično budući neki film igrani koji ćemo raditi. Moramo da budemo spremni, jer ako nismo spremni, nećemo nikad ni doći u poziciju da snimamo. Na šta ste najponosniji u vašem radu? Pa ja sam najponosniji, pravo da vam kažem, na taj moj alternativni period, tu gde sam se bavio autorskim filmom. Tu sam potpuno bio rasterećen svega, jeli, pravio sam filmove male, znači nekomercijalne, ali da kažem, neko bi to rekao da su to neki istraživački filmovi. I na njih sam ponosan i dosta sam ih napravio, dobio sam i mnogo nagrada za njih, znači bio sam jako poznat kao autor tih alternativnih filmova i ovdje u svetu. Na to sam ponosan i ponosan sam na to što sam snimio najviše praktično filmova na ovim prostorima, što sam radio sa svim rediteljima, za mene onako dosta bitnim i važnim. I ponosan sam što radim posao koji mi se stvarno dopada i koji mi je
jedino i osnovno zanimanje i ne bi ga stvarno menjao kad bi ponovo trebao da biram posao, ja bi opet izabrao isti ovaj. Radoslav Vladić, filmski snimatelj, direktor fotografije.